Gledajte jutarnji program na Studiju B. Ovaj sat, kao što sam rekla, odnosno ovih poslednjih pola sata, obeležit će priča o tome kako se mogu spojiti dve krajnosti, kako ljubav, trud i dobra namera mogu da stvari prevedu iz zla i užasa u dobrotu i lepotu i kako ima ljudi koji sve to znaju da prepoznaju i da nagrade. Sa mnom u studiju iz umetničke radionice ili iz nevladine organizacije, kako god hoćete, Apps Art, reditelj Aleksandra Jelić i psiholog, ali i umetnik, možemo da kažemo, Vera Erac. Praktično primenjenog pozorišta, možemo tako da kažemo. Dobar dan, dobrodošle, dragi dame. I čestitke odmah Aleksandri, koja je za svoj rad sa zatvorenicima širom Srbije dobila jednu značajnu međunarodnu nagradu. Prvo smo je prikazali ovde na Studiju B. Možda su tako i vidjeli, Aleksandra. Erste nagrada, je li tako? Erste fondacija. Jeste, Erste fondacija. Nagrada, znači, Erste Award for Social Integration 2009 ili za socijalnu integraciju. Nagrada se zove Recognition Award, znači za projekat Čarobnjaci iz OZ-a, iz okružnog zatvora, odnosno iz specijalne zatvorske bolnice. I šta kažu ljudi koji imaju novca i znaju šta je dobra umetnost? Pa, moram da kažem da, eto, stvarno sam bila iznenađena kada smo prvo ušli u uži izbor među 70 finalista, jer je to regionalna nagrada i učestvovalo je 1300 projekata, prosto 1300 aplikacija iz celog regiona, znači iz centralne i istočne Evrope. Tako da sam bila iznenađena prvo tim odabirom, znači u uži izbor, a onda naravno i među ovih 20 finalista i moram primetiti da je prosto od svih projekata, svih 20 projekata koji su dobili nagradu, jedino je naš projekat se bavio zatvorenicima. I pa nije ni čudo, pošto se to zatvorenici su u stvari ta jedna socijalna grupacija se čini mi se najmanjim mogućnostima za komunikaciju uz još jednu sa kojom vi takođe radite, a to su narkomani koji se leče. Bivši narkomani ili oni koji su u postupku. Jeste i evo već 8 meseci, zapravo 9. mesec, traje projekat Igra kao disanje, Teatar kao život, koji se odvija u pravoslavnim zajednicama Zemlja živih za podršku mladim ljudima sa problemom zavisnosti u tri kuće, na Čeneju, Vilovu i Bačkom Petrovom selu. Na Čeneju i Vilovu radimo Vera i ja. U Bačkom Petrovom selu radi naša koleginica Vesna Varićak sa devojkama. Mi radimo sa mladićima. To su zajednice koje je pokrenula eparhija Bačka. Jeste. Već ima skoro više tri godine. E, Vera, sad rekli smo, vi ste, Aleksandra je reditelj sa mnogo duše. Vi ste neko koji je prvo bio stručnjak za dušu, a onda ste postali i umetnik na ovaj način. Kako sad sa oba aspekta ocenjujete blagotvornost pozorišnog rada sa zavisnicima i bivšim zavisnicima? Pa ovako, ja za sebe često kažem da sam psiholog koji je na neki način odbegao iz psihologije zato što mi se nije sviđalo ono što se dešava u klasičnoj psihologiji i jednostavno susrela sam se sa pozorištem, u prvom redu sa improvizacijom. Videla da ljudi u celom svetu da koriste pozorišne tehnike na neki inovativan način u radu sa različitim grupama ljudi, shvatila da je to jedno moćno sredstvo ličnog razvoja i stvaranja društvenih promjena. Tako da zapravo ja kao psiholog tu koristim posredno svoje znanja, a ono što je nama u fokusu i gde smo se našli Aleksandra i ja je to da su kreativnost, umetnost, igra jednostavno, znači, toliko moćno sredstvo da izazovu promene i da podstaknu razvoj u svakom čoveku. Inače, mislim, psihologija je zahvalna zato što zapravo sve je psihologija, jel? Ali, opet, kažem, to je neki, ono što ja radim jeste neki spoj korišćenja psihologije na jedan malo drugačiji način, gde u prvom redu nije posmatranje ljudi, ne dajem nikakve dijagnoze. Observacija, da. Ne procenjujem, nego pokušavam da razumem i da nešto radim sa njima. Negde da ih podstaknemo, da oni sami da postanu kreativniji i da pronađu način da žive život isto na jedan kreativni način, da ga stvaraju.
Da. To je, čini mi se, ono što im je nedostajalo, nikad niko, ni zatvorenike, ni zavisnike nije baš prihvatao ni kao ravnopravne, a kamoli kao kreativne ljude. Aleksandra, vi imate predstave ovih dana, narednih, je tako? Sutra je u Novom Sadu. Jeste. Pa, predstava Crta, znači, je nastala, eto, kao jedan od rezultata, možemo sigurno reći, ovog devetomesečnog rada sa njima i moram da kažem da zaista oni su apsolutno bili ravnopravni članovi, odnosno zapravo oni su je u potpunosti kreirali, mi smo im samo pomagali da nekako to oblikuju, negde dramaturški možda malo neke stvari određivali, ali zapravo čitava priča o glavnom junaku Lazaru je njihova i negde ili iz nekih njihovih direktnih ili indirektnih iskustava sačinjena. Oni će igrati u predstavi takođe sve likove, učestvuje oko 15 momaka u predstavi koja se, da tako nazovemo, muškoj predstavi, znači koja je rađena sa mladićima iz ovih kuća, a u ženskoj, ženska predstava će biti izvedena u Bečeju, odnosno izvedena je sinoć u Bečeju i Bačkom Petrovom selu, a večeras će biti izvedena u Zrenjaninskom narodnom pozorištu Toše Jovanović. U Novom Sadu, znači predstava je sutra od 19 časova na pozorišnoj sceni gimnazije Laza Kostić i sutradan u subotu 4. jula na sceni pozorišta mladih, tako? I u nedelju u selu Vilovo, kojoj zapravo zašto u selu Vilovo, zato što je tu jedna od kuća zajednice u kojima smo radili, pa smo prosto hteli i da tamo prikažu momci predstavu i da na neki način uspostave, kako bih rekla, taj neki most koji je neophodan i između lokalne zajednice i njih, jer je najpre postojala inače ne na Vilovu sigurno u početku neka vrsta animoziteta i otpora stanovništva, zašto uopšte tako nešto se otvara u njihovoj sredini, a onda prosto i oni su se sami potrudili kroz rad i neke stvari, kroz pomoć, kroz saradnju sa stanovništvom, ali evo i ovo je jedan od vidova da se negde taj most napravi. Hoću isto da kažem da je predstava, da su se oni mnogo uložili u tu predstavu. Zaista su mnoge svoje lične neke barijere savladali da bi prosto dok su prolazili kroz ovaj proces, nije bilo moguće nastavljati ga, a da se nisu pobeđivali na razne načine. Da. Tako da je ova predstava zaista jedna njihova velika pobeda i ovo je zaista jedna prilika, mislim, retka koja im se pružila u životu, da je jedno strašno iskustvo koje imaju prosto iskoriste na jedan pozitivan način. Znači da nešto što je užasno što im se izdešavalo, da ovaj put ima potpuno jednu drugu ulogu i da mogu da ga iskoriste i da ponude nešto zajednici od koje su bili negde ispravom odbačeni. Tako da, eto, prosto ova predstava ima negde i preventivnu ulogu. Da, interesantno je još reći da je predstava interaktivna. Publika učestvuje isto. Jeste, znači, inače će voditi, imat ćemo takozvanog ceremonija majstora, vodit će jedan od učesnika radionica. I, znači, biće, publika će se, u stvari, bukvalno uključivati na scenu i menjati negde tok, istraživati načine kako može da se živi život bez droge, kako odbiti drogu i uopšte, znači, sve okolnosti koje su... Ma nisu to, baš sam to htjela da objasnimo na kraju, nisu to neke apstraktne stvari, neka emotivna stanja i promišljanja, nego praktične, normalne, teške, užasne stvari sa kojima su se oni suočavaju se i dalje, a možda baš vaše dete ili vaš rođak sad jeste u toj situaciji, pa ne znate kako da se izborite. Dakle, da ponovimo još jednom, pošto znam da nas ljudi gledaju u Novom Sadu, sutra i prekosutra Novi Sad. Jeste. Scena gimnazije Laza Kostić, sutra u 19 časova, prekosutra u subotu, isto 19 časova, pozorište mladi. I pratite, generalno mi ćemo davati informacije o tome gde i kako možete da gledate predstave koje pravi Apps Art. Oni imaju i sajt, pa sve ove informacije i druge o budućim njihovim poslovima i nastupima na sajtu www.appsart.org. Genijalno ime, uvek se oduševim umetnost u zatvoru. appsart.org, pa će tamo biti dosta zanimljivih ideja. Možda i prilike za neki, jer znam da ste otvorene za neku vrstu kontakta i saveta. Treba svi puno da radimo, ne bi li se to zlo nekako savladalo. Hvala vam puno što ste bile sa nama jutros. Hvala što ste nas pozvali. Da, nadam se da će biti dobrih plodova. Tu smo da pratimo i pomognemo ako nešto možemo. Na